si rekla, ovde ljudi uživaju tuđe nesreći. A sad vrati malo filmu nazad, pa nam reči na čijoj nesreći si ti uživala. Pa, nemam komentar. To je danas, ne znam da sam je da komentarišem danas kad smo snimale emisiju. To je jedino, ja mislim, jedina pitanja na koje nisam znala šta da odgovorim. Nije bilo pitanje, bila je konstatacija neka, nisam znala šta da odgovorim. Jednostavno, ja smatram da nisam tela nikoga namjerno da povredim, niti da mu zagorčam život, uništim bilo šta. Ja sam bila samo iskrena od početka, a s druge strane nisam bilo koga terala da bilo šta radi sa mnom, niti da bude sa mnom. I ne kažem da nisam pogrešila, ali smatram da nisam nikoga namerno, niti sam nekoga povredila, pogotovo ne nekog ko mi nije bio ništa u životu, niti... Ne, već, ne znam šta da ti kažem. Šta god da kažem, bit će pogrešno, jer smo mi svakako, to jest ja sam svakako, eto, uzela nešto što je tuđe i povredila nekog, tako da, eto, bolje da kažem da nema odgovor.